Vaslo, završavamo sa tobom, evo i ovde već 9 sati uveče, dosta kasno si završio duel koji je bio veoma naporan, 4 seta. Izgubio si na kraju od Lorencija, ali bila je velika borba. Jeste, znamo se dosta dobro, igrali smo 6 puta do sada, nikad na travi, skor je bio 4-2 do sada, sad je nažalost 4-3. Si bio zadovoljan kada si vidio da ti on pao baš? Sa jedne strane bio sam, jer mislim nije loš rep za Grand Slam prvo kolo. Da, ali sad ovako kad vratim film unazad i sve, volao bi da sam bio na Ducijevom mestu recimo, jer ne znam da li znate, igrao sam Challenger prošle nedelje i osvojio sam turnir u Milanu. Juče si osvojio turnir. Juče sam osvojio i ujutru sam ustao u 4:30 i ujutru sam došao ovde, do hotela nisam još ni otišao. Tako da, jeste ovo jako dugačak meč i žao mi je na kraju krajeva što sam njega dobio, jer osjećao sam da mogu i da jako malo fali, taman toliko da nisam se spremio na travi, da sam ujutru doputovao u London i bilo bi mi draže da sam dobio Federera ili Nadala, pa ono, da sam odigrao meč ovakav kakav jesam, nego da sam ovako izgubio gust meč od Lorencija, ovako više boli. Ajde samo da prođemo, molim te, kroz to priču Challenger. Kad si uče igrao finale, kada si proslavio, kada si jutros doputovao u London i, pošto je vrlo specifična situacija, ne pamti da se tako nešto desilo? Pa jeste, obično kad se pravi, organizuje Challenger za vreme kvalifikacija nekog Grand Slama, finale stave da bude u subotu. E sad, ne znam zašto ovde, stavili su da bude u nedelju i... Da si znao da ćeš igrati u nedelju finale, da li bi igrao ili bi se više spremio za Wimbledon? Pa, igrao bi u suštini, jer sam video na fact sheetu da je finale predviđeno za nedelju i to je rizik koji sam preuzeo, a i eto danas sam platio cenu. Finale se igralo u 4 popodne zbog televizije ili čega već, nije se moglo ranije. I uveče nije više bilo mesta ni na jednom avionu za London, tako da nisam ga u suštini proslavio. Ustao sam u 4:30 ujutru, legao sam možda oko 11, ali nisam zaspao odmah, tako da spao sam svega par sati, ujutru sam malo spavao u avionu, došao pravo na terene sa aerodroma, trenirao 30 minuta, ručao i čekao svoj meč. Ja mislim da si ti jedini čovek koji je igrao Wimbledon, a da tog dana nije, da se nije probudio u Londonu tog dana, nego sasvim drugoj zemlji. Dobro, nema veze. Imao si neke probleme sa kukom, vidio si na početku trećeg seta, je li nešto ozbiljno? Pa nije, mislim, to je verovatno posledica trave, jeste malo drugačija kretnja, odnosno na šljaku. Prošle godine sam isto bio u sličnoj situaciji kad sam igrao finale Challengera, zatim dolazio na kvalifikacije Wimbledona s tim što sam imao dan više i isto se sećam da sam igrao 3 seta i da su noge počele malo više da me zatežu, lopta niže odskače od na travi dosta od šljake i malo čovek mora da bude niže u kolenima i kao što sam rekao, drugačije kretnja, tako da mislim da to nije ništa ozbiljno, jednostavno posledica trave. Odličan posao si uradio u Italiji, jer si došao na 90. mesto i sada bi trebalo da kvalifikacije budu zbogom za uvek, kada su Grand Slam u pitanju. Kakav je sad plan za naredni period i ako ovako nastaviš, dakle US Open ne bi trebalo da bude upitan, nego ulećeš lepo lagano u glavni žep? Pa jeste, Milan je bio važan turnir, jer za nedelju dana, jer kad se završi Wimbledon, ispada mi osvojen Challenger u Peruđi, tako da ću biti opet tu oko 100. mesta. Verujem da će to biti dovoljno za US Open i posle sad ću možda da se odmorim par dana, posle ću trenirati i krećem u Umagu. Vezat ću verovatno 3 ATP turnira, Umag, Štad i Kitzbühel. To si se main draw? Nisam u Štadu sa main draw, u Umagu sam bio 6. i 7. na polju. U Kitzbühelu isto 4. i 5. možda ću tu još i da upadnem negde, nadam se da na svim turnirima, ako ne onda ću igrati kvalifikacije i posle, ne znam, posle ova 3 turnira šta ću da igram ili šta se planovi. Posle
U svakom slučaju, zbogom kvalifikacije, daleko vam lepa kuća, jel tako, i onda će biti mnogo lakše. Nadamo se, da. Ok, mnogo sreće, Laslo. Hvala.